Za jednog od najperspektivnijih košarkaša današnjice, Luku Dončića, slobodno se može reći da mu je košarka u genima. Ljubav prema toj igri preneo mu je njegov otac Saša, kome je košarka bila i ostala poziv. Njegov razvojni put počeo je na očevim utakmicama, išao preko škole košarke, Olimpije, pa sve do Real Madrida. Na pitanje o Lukinim planovima za budućnost, stariji Dončić odgovara. Bilo je dosta ponuda, moram da priznam, međutim, mislim da je u to vreme sam razmišljao malo, vidio sam da je Luka malo prevazišao, da kažem, ovu sredinu. I stvarno sam želao da dođe u neku sredinu gde ćemo trebati opet nekako da se dokaze. Bili smo po par klubovima, međutim, nekako posle razgovora sa Nikolom Mirotićom, odlučio sam se za taj Real Madrid. Na pitanje o Lukinim planovima za budućnost, stariji Dončić odgovara. Moram da priznam da je izuzetno lepo razmišlja, pametno razmišlja, tako da te odluke moramo sam da donese. Šta će raditi dalje u budućnosti je to njegova odluka i tu stvarno ne bih želeo i ne želim da se umešavam, neka bude, neka kroji svoju sudbinu sam. Iako mu je otac iz Srbije, mladi Dončić nikada nije imao dilemu za koju će reprezentaciju nastupati. I iskreno gledano, mali se tu rodio, mali je tu odrastao, tako da ne vidim tu, kažem, to isto je njegova, kako se zove, njegova odluka da igra za reprezentaciju Slovenije i kažem, ali se bilo od bilo kojeg drugog saveza nikakvo, niti poziva, niti molbe, niti ništa. Dok u izboru nacionalnog dresa nije imao uticaja, porodična tradicija je nastavljena kada je u pitanju klub za koji se navija. Ta ljubav do Zvezda, ja nikad je nisam krio, ja sam igrao u Zvezdi. Mi smo to nasledili negde od oca, otac moj nasledio verovatno od svog oca, tako da ide to iz roda u rod kako treba. Uvek će se sećati Lukinog debija u dresu prvog tima Real Madrida. Meni je, pričamo o seniorskoj utakmici. Najlepša utakmica njegova je meni bila prva utakmica kad ga je Pablo Laso stavio minutu i deset pre kraja utakmice, ga je stavio unutra, dobio prvu loptu, pogodio trojku. Ali mi je ostala najviše uspomeni, ne zbog te trojke, nego mi je ostala uspomeni pre svega kod njegovog vraćanja u obranu, njegov osmeh je bio ogroman. Mladom Luki Dončiću na ovogodišnjem draftu predviđaju prvu poziciju, a evropski stručnjaci smatraju da će biti jedan od najboljih igrača ikada.